Upravo ovde, na terenu fudbalskog kluba Sremac, u Vojki Aleksandar Kolarov napravio je prve fudbalske korake. Kolarov već nekoliko dana boravi u svom rodnom selu nadomak Stare Pazove. Vojčani, pogotovo oni najmlađi, ponosni su na svog meštanina koji je prvi doneo radost Srbima na nedavno završenom svetskom prvenstvu u Rusiji, a u lokalnom kafiću još uvek se čuvaju njegove kopačke. Bila sam srećna, skakala sam od sreće kada je Kolarov dao gol na svetskom prvenstvu. Aleksandar Kolarov živi u mojoj ulici i ja sam mnogo srećna zbog toga. Poznajem dečka, dolazi nam je u kuću, družio se s mojim sinom i sad se druži, da. Da, super dečko. Ovaj proslavljeni reprezentativac boravio je i u Staroj Pazovi na prijemu kod predsednika opštine, koji mu je pre nekoliko dana uputio lični poziv. Bila je to prilika da se kapiten fudbalske reprezentacije Srbije osvrne i na planove u bližoj budućnosti vezane za trenerski posao. Kad god dođem u Srbiju, prvo gde krenem to je Vojka i tu kažem imam neki svoj mir. Ja za dva dana idem za Ameriku, počnem i tamo pripreme sa klubom. Već krajem avgusta ima okupljene reprezentacije za Ligu nacija koja kreće u septembru, tako da je to nešto sledeće što mene i da kažem nas sve čeka. Jedan od uspešnih fudbalera iz ovog dela Srema sa opštinskim rukovodstvom razmenio je dresove, te kao pravi primer još jednom potvrdio da je Stara Pazova opština sporta i talentovanih sportista sa svetskim karijerama. Stara Pazova zaista ulaže puno u sport, u školski sport, pa onda i u svoje klubove, u sve sportove i mislim da to eto i daje rezultate. Danas je tu Kolarov i Dušan Lajović je Pazovčan i puno sportista, Jojić koji igra u Nemačkoj i tako dalje. Puno sportista Stare Pazove zaista ima vrhunskih, ali mislim da sve to što ulažemo i daje rezultate. Aleksandar Kolarov ima 32 godine, nastupa trenutno za italijanski klub Romu. U protekloj sezoni upisao je 35 nastupa i postigao 2 gola, dok je u nacionalnom dresu upisao preko 70 nastupa.